Prilagođavajući se novonastaloj situaciji usled koronavirusa, Komisija za unapređenje rodne ravnopravnosti opštine Raška nastavlja sa svojim aktivnostima. Pred njima je realizacija još jednog projekta. U decembru prethodne godine Komisija za unapređivanje rodne ravnopravnosti aplicirala je na javnom pozivu Swiss Proa i UNOPS-a i dobili smo grant koji je vredan nešto više od 4000 dolara. Imaćemo priliku da realizujemo projekat na teritoriji opštine Raška. Projekat ima za cilj suzbijanje nasilja nad ženama i zove se Jedan put je nasilje. Nekako smo simbolično ovim nazivom hteli da svim ženama i zapravo svim sugrađankama i sugrađanima stavimo do znanja da i ukoliko se jednom desi da žena pretrpi nasilje, da je to ne nasilje, a ne da se to negde drži po strani, da se stavi po tepih, desilo se jednom, neće više, jer ukoliko se nasilje desi jednom, desit će se sigurno i neki drugi put. Dakle, projekat ima za cilj da osnaži sve žene da prijave nasilje i da se negde izbore sa nasiljem. Na pitanje zašto su se baš odlučili za temu nasilja nad ženama, predsednica Komisije za unapređenje rodne ravnopravnosti kaže: Negde su možda bile neke kritike sa strane da smo trebali više da radimo na ekonomskom osnaživanju žena, ali su studije zapravo pokazale da je rodno zasnovano nasilje bilo i tekako izraženo za vreme vanrednog stanja i same pandemije, i onda smo se odlučili za tu temu, da pomognemo ženama koje su pretrpele neki vid nasilja. Prilikom realizacije projekta Jedan put nasilje u planu je jedan inovativni koncept. U pitanju je živa biblioteka. Gospođa Aleksandra Vidanović iz Beograda je pilotirala taj projekat pre nekoliko godina u Srbiji i moram da kažem da će se živa biblioteka prvi put održati u Raški, da nikada ranije nije održano tako nešto. U pitanju su osobe, odnosno žene, koje su pretrpele nasilje i koje su se izborile sa nasiljem, koje su prijavile nasilje i izašle negde, da kažemo, kao pobednice iz tih situacija, i one su na tom panelu, na toj tribini, živoj biblioteci, zapravo žive knjige. A svi posetioci koji budu bili prisutni moći će da čitaju te žive knjige, odnosno da postave pitanje živim knjigama i da dobiju odgovore kako su se one zapravo izborile sa nasiljem, šta su uradile, i da možda negde nađu rešenje za svoj problem. U planu je da se organizuje jedan veliki skup da što više žena čuje te priče. Ali sve zavisi od epidemiološke situacije u narednih 6 meseci. Planirali smo svakako i live streaming i preko vaše televizije, da bi žene koje sede kod kuće i nisu u mogućnosti da dođu i da prisustvuju tribini mogle da pogledaju. Naći će se i na sajtu opštine sam snimak svega toga, tako da će građani i građanke biti redovno obaveštavani o svim aktivnostima komisije. Takođe, gostovanje stručnjaka, psihologa na televiziji, na samoj tribini će biti, gde će moći žene koje su ugrožene da dobiju psihosocijalnu podršku i da se obrate stručnom licu. Ivana, za ovaj projekat, ovo bi bio poziv prvenstveno ženama koje su možda pretrpele nasilje kod nas, ali svakako da, pretpostavljam, mogu da dođu svi ostali zainteresovani koji se interesuju za ovu temu, pa čak možda i muškarci. Naravno, cilj nam je da obuhvatimo što više građana i građanki. Cilj nam je takođe da obuhvatimo mlade, kako bismo negde u njihovom adolescenskom periodu probudili svest o tome koliko je bitno da se priča o nasilju nad ženama i nasilju generalno. U planu imamo i snimanje 2 video spota koji će biti emitovani kasnije i na televiziji, na web sajtu, postavljeni na YouTube-u, tako da će moći da se dele na društvenim mrežama, i takođe bit će emitovani na završnoj konferenciji koja je planirana za kraj samog projekta. Spotovi će biti upečatljivi, onako udarni, gde će onaj ko pogleda spot zaista stati da se razmisli i kad čuje da se dešava nešto u komšinom stanu, da shvati da mora da okrene broj telefona i da prijavi nasilje, i da to što se desilo samo jednom zapravo jeste nasilje. Ko pomaže još realizaciju ovog projekta? Mi ovaj projekat realizujemo u saradnji sa Savetom za rodnu ravnopravnost grada Kraljeva. 20 žena iz Kraljeva će učestvovati takođe na ovom projektu. Njih očekujemo
kroz sve naše aktivnosti. Imamo zaista dobru saradnju sa njima i negde smo planirali da eto ovaj projekat promovišemo i u Kraljevu, kako bi oni kasnije eventualno realizovali nešto slično ili isto. Znam da imate dosta planova kada smo krajem godine govorili, ali svi su oni uslovljeni epidemiološkom situacijom. Šta ste planirali ako ona dozvoli da još organizujete, bar u ovoj prvoj polovini godine? Negde ono po čemu je komisija prepoznatljiva jesu preventivni pregledi kod žena, međutim sve to je uslovljeno epidemiološkom situacijom. U zavisnosti od toga svakako ćemo i putem vašeg medija obaveštavati građane i građanke koji su naši planovi. Imamo u planu i nastavak projekta koji se realizovao u prethodnoj godini, ekonomsko osnaživanje žena, da vidimo kako možemo da pomognemo ženama na ruralnim područjima. Ali opet sve to zavisi od situacije. Mi se nadamo da će imunizacija pomoći kolektivnom imunitetu i da ćemo negde nesmetano moći da realizujemo naše planirane aktivnosti. Krajem prošle godine naša opština je od strane Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Vlade Republike Srbije dobila nagradu i tom prilikom se spomenuo i rad Komisije za unapređivanje rodne ravnopravnosti opštine Raška, za koji su dobili sve pohvale. To nam je neki vetar u leđa i svakako za dalje puno nam znači da je jedno malo mesto prepoznatljivo zapravo u Srbiji, da smo se našli među 5 gradova i opština koji su dobili priznanje od Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Mi smo kao komisija aplicirali za tu nagradu i dobili nagradu na polju ublažavanja posledica COVID-19. Jer smo gledali da svim tim aktivnostima ravnopravno obuhvatimo i žene i muškarce i zaista nam je ovo jedna velika satisfakcija. Trudit ćemo se da i dalje radimo još bolje nego pre i da bude još više nagrada.